veoma uspješan i popularan je Novak Đoković, to, kako se razumete s njim? Ja Novaka poznajem zaista dugo vremena, znamo se još prije nego što smo počeli igramo tenis kad smo imali 4 godine, tako da mi je zaista drago da vidim da on igra dobro i tako srećemo se često po turnirima i uvek se ispričamo i vidimo zato što se jako dobro poznajemo, još smo juniorski igrali zajedno.